Nisam sigura, mislim da idemo do Niša, jel tako? Jel me Marija čeka? O, Tijana, ti si, izvini, molim te, nisam bila sigura gde, u koji grad treba da se teleportujem. Hajde, odo smo opet do Novog Sada. Da, Katarina, mi čekamo. Dobro jutro svima vama u studiju i svim našim dragim gledaocima. Mi se nalazimo ispred novootvorenih garaža ispred Banovine. U ovom uključenju pričat ćemo o tome šta se sve radi i gradi u Novom Sadu, a moj sagovornik je Josip Modić. Gospodine Modiću, dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro i hvala na pozivu i što se interesujete o što se radi u Novom Sadu, a i kako rade naši radnici. Pa evo, baš se dosta radi u ovoj poslednjih par godina u Novom Sadu. Evo, videli smo i sada se završila ova prva podzemna garaža u Novom Sadu. Uskoro će biti u ulici Modene završena. Do kraja godine bi trebalo da se završi i druga, a posle još treba dve u narednom periodu da se završi. Inače, radi se dosta. Sad se polako seli gradnja na sremsku stranu i tu se sad radi, na Mišeluku se radi 9 novih ulica, tu bi trebalo do kraja godine da se uradi i tu bi trebalo da nikne čitavo jedno naselje gde bi u prvom momentu trebalo da stanuje 6.000 stanovnika, a u drugom 15.000. Tako da će tu kompletna infrastruktura se radi nova i onda kreće polako i građevinska ta gradnja. Sa sremske strane treba da bude najveća aktivnost u Srbiji posle beogradske oblasti ove godine kad se završi. Doprineće taj Fruškogorski koridor, znači tu kad bude prošao, to će krenuti i u naselje Sadovi da se radi čitavo jedno naselje, da će biti tu zgrada od 3 do 8 spratova sa svom pratećom infrastrukturom, da će biti putevi, biciklističke staze, pijaca, škole, obdaništa, tako da će niknuti čitava neka naselja u okolini, u stvari sa sremske strane Novog Sada. A vidimo da se gradi i sa ove druge strane Fruške gore i da će to doprineti poboljšanju života stanovnicima Iriga i Rume kad se uradi tunel kroz Frušku goru, tako da će im biti na dohvat ruke i Novi Sad i sve pogodnosti koje pruža Novi Sad. Biće im blizu i bolnica i ljudi koji rade u Novom Sadu, tako da će im biti olakšan dolazak na posao. Treba da se radi biciklistička staza od Petrovaradina do Beočina, to se radi u narednom periodu. Dosta i drugih objekata radi, rade se zabavišta, škole. Novi Sad se širi iz dana u dan i pristižu novi stanovnici, što vidimo i po popisu stanovništva. Novi mostovi su svakako ono o čemu se najviše pričalo. Kolika je, očigledno je velika potreba, tačnije za širenjem Novog Sada i gradske vlasti to negde i prepoznaju. Jeste. I mi jedva čekamo da se završe ti mostovi. Tako da, jer su velike guže već sada na mostu Slobode i ako se ne uradi, ako se ne završi za 2-3 godine, od mosta Slobode do Cara Dušana će se morati čekati sat i po da bi se stiglo ako se ne završe ti mostovi. Eto, sva sreća da se rade se ta dva mosta u okviru Fruškogorskog koridora i treba da se radi i biciklističko-pešački most prema tvrđavi tu. Tako da, eto, to će baš biti veliki benefit za stanovnike Novog Sada, da će im olakšati i odlazak i dolazak na posao i da će se rasteretiti gužve i bit će manje i zagađenje, manje će raditi automobili, da se ovako dugo čeka, da se po nekoliko puta da se promeni semafor, da bi se mogli uključiti negde na ulicu i da bi lakše stigli do posla. Gospodine Modiću, hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Čuli smo šta se gradi i radi u Novom Sadu. Toliko za sada. Studio. Važno je da se gradi i radi. Mi smo tako krenuli i Tijana je nastavila.